Kulturni centar Drajinac iz Blaca po tradiciji je dobrim programskim sadržajem uspeo da privuče veliku pažnju najmlađih Blačana. A tako je, Kulturni centar Drajinac je pripremio večera za mališane jednu dobru predstavu. Po njihovom interesovanju veoma dobru, Sunđer Bob Kocka Lon. A takođe prvi put u Blacu večera sa nama je jedan dečiji karavan u organizaciji Scena 018 iz Niša. Mada su žungleri, štulaši i klovnovi iz drugih delova Srbije. Ja se nadam da su građani primetili koliko su oni kvalitetni, jer žongler je prvak Srbije u žongliranju. Mislim da će kasnije biti izvedena još jedna zanimljiva tačka. I vidim da je publika jako reagovala pozitivno na ovo večeras što se dešava na ulicama Blaca. Mališanima u Blacu je do sad bila nepoznanica dečji karavan, to su štulaši, naši žongleri i klovnovi. Mislim da smo se potrudili da opet dovedemo nešto novo, neki novi duh u naš grad i vidimo da smo i kod dece i kod odraslih izazvali puno pažnje i interesovanja. Meni je divno, pokušao sam da nahranim novoga vola, ali mi nisu dali. Kaže, ne može više da ga se oživi nikako. Bio je gotov. Ali divno je mesto i divni su ljudi, znate. Oduševili su mi se. Hoće da se raduju, to je retko danas. Ovi su baš nekako super. Prvak Srbije, ali tako? O, u čemu? Nisam državni prvak Srbije, ali jesam jedan najboljih klovnova u Srbiji. Inače sam član cirkuske trupe Cirkusfera, radim kao ulični zabavljač već dugo godina i uspešno se uglupiram da god da stigne, znate. Strašno, svim govorim da sam neozbilja mnogo. Kako budućnost predviđate Kulturnom centru Drajinac? O, ako ovako nastave, samo živo. Opa!